Pa eto, nakon ove 48. Gitarijade, mi smo odmah počeli sa radom na albumu praktično iz sledeće nedelje i eto, do pre nekoliko nedelja smo završili to snimanje u studiju Blaze. Snimanje je proteklo sjajno, za neke, nešto manje od dve nedelje smo snimili materijal. U pitanju je 8 pesama. Veoma smo zadovoljni kako to zvuči, sad treba da vidimo šta će da kaže publika, tako da evo čekujemo i svirku pa ćemo da vidimo ovako neke prve reakcije. Album se zove Treća armija trećeg sveta. Zašto? Pa u suštini postoji više razloga za to, ali naš bend od samog starta prate tako društveno angažovani tekstovi i bavimo se temama koje nas ovako okružuju svakodnevno, tako da tekstovi na ovom albumu se uglavnom bave nekim najaktuelnijim trenutnim društvenim pitanjima i zapravo trudili smo se ne toliko da dajemo odgovore koliko da postavljamo neka pitanja, tako da Treća armija trećeg sveta svakako može da simbolizuje sve ljude koji pokušavaju na neki način da doprinesu i da se bore protiv nekih pogrešnih vrednosti u društvu, konkretno, eto, možda u Srbiji ili na Balkanu ili gde god, u suštini, kako ko shvati to. Tako da, to je uopšteno tema koja kroz svih 8 pesama na ovaj ili onaj način se prožima. Hajde malo da pričamo o značaju Gitarijade za vas, već si ponešto rekao, i uopšte značaju objektivno Gitarijade za mlade muzičare. Pa za nas je to zaista, kao što sam rekao danas i na preskonferenciji, bio ključni moment u našoj demo karijeri i u tom smislu nas je Gitarijada stvarno onako lansirala u taj sledeći, kako da kažem, korak na sledeću stepenicu, prelaska iz tog demo sveta u neki, kako da kažem, ajde to da kažemo, profesionalni svet. Prvi put smo dobili šansu da snimamo pravi album kao jedno redovno izdanje koje će biti u izdanju PGP RTS-a sa kompletnom PR podrškom Gitarijade, tako da to je za nas velika stvar, tako da u suštini Gitarijada, bez obzira, kao što sam rekao i danas, u suštini bez obzira da li bendovi dobili nagradu ili ne, Gitarijada se sjajno ophodi prema bendovima generalno i tih nedelju dana koje smo mi proveli na Gitarijadi su zaista bili sjajni, mi smo se osjećali fenomenalno, svakodnevno smo bili u centru pažnje i na kraju krajeva taj sam nastup na Gitarijadi je bio jedno nevjerojatno iskustvo. Koji su dalji planovi nekoj bliskoj budućnosti? U bliskoj budućnosti odmah krećemo sa svirkama, sa promocijom materijala. Prvi singl za pesmu Zemlja ničega već sinoć izašao. U narednim danima ćemo da izbacimo i drugi singl i onda ćemo polako i da krenemo sa promovisanjem celog materijala. Tako da krećemo u aprilu mesecu jednu regionalnu turneju u saradnji isto sa Gitarijadom. Obilazit će se Bugarska, Makedonija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Slovenija. I nakon toga krećemo po Srbiji da promovišemo album. Tako da do kraja praktično godine će to da obeleži naš rad, sama promocija novog albuma. Da bi ti kao pobednik 48. Gitarijade za teritoriju Republike Srbije poručio mladim muzičarima koji će se možda tek prijaviti na Gitarijadu? Pa u suštini moraju da se prijave, nemaju šta da izgube, velika je šansa, jednostavno u današnjim uslovima mladi bendovi se suočavaju sa velikim problemima i poteškoćama da se probiju kako medijski, tako i bilo kom drugom smislu. Jednostavno, Gitarijada je festival koji omogućava bendovima nešto što, ili makar ubrzava njihov put do nekog višeg stepena, tako da definitivno moraju da pokušaju da se prijave ako žele da uđu u taj krug ozbiljnih bendova, jer Gitarijada to može da im pruži.